subota ovog FX dizajnera stvarno lik ne dobija nikakvu podršku, pa ajmo malo mi makar pomoći, tako da ono please ga subojte. To je to, uživajte u videu. I veliki pozdrav svima ljudi, dobrodošli u moj video na ovom kanalu. Nas kao što vidite radit ćemo no chest challenge, to jest ne samo da otvorimo nijedan chest, to jest ne novi, nego ovaj današnji Skywars je dosta težak, tako da ćemo ono pokušati odmah ovdje da rašamo likuje, pošto ne možemo nijedan chest da otvorimo. Može, idemo na njega. Tako, ok, ne mi padneš, nego dođi vamo. Ovo je baš ne znam šta je baš igrica Minecraft, ali dobro, dobili smo neke čak i dobre stvari u njega. Keks, tipa ovaj iron ili tako nešto, pošto ipak ne možemo nijedan chest otvoriti, što baš nije lako da pobedimo. Ok, ajmo da, kazat ćemo i fishing i sve, tako da nadam se da ćemo uspjeti ovaj challenge. Inače da, treba zamolim da predlažete još neke challenge u komentare, šta biste želi da snimam. Samo nemojte oni troll, molim vas, da onako budemo onaj skin i sve to ne želim da radim. Nego neki bilo kakav troll mi dajte, napi tipa no weapon ili tako nešto, bilo što vama padne na ideju, ja ću to uraditi i komentar s najviše lajkova naravno ću da, i koji se meni najviše svidi, znači to će biti. No, bravo Miksa, ustaješ jako rano, a dobro raspusti je tako da imam pravo, ok, evo lik. Dobro je, pa nekako još nimalo, znači legit, to je to, nice. Ponovo pokušavamo da odradimo ovaj nemogući challenge, gledam sad imam taktiku za ovu mapu, tako da neću da rašam, idemo polako da odigramo ovo, pošto ne sam da otvorimo ovako ni onako jedan chest, tako ću sad pokušati da se stekam od ovih irona na neki način, ne znam kako. Malo si zakasnio što se tiče toga, ne veze, zajebao sam se, mogu sam da uzmem dosta fine stvari od ovog lika, ne veze. Imam food, dobio sam ga valjda. Od kokoške ne, nisam dobio. Previše sreće imamo tako. Ok, inače, Dragon Dairy do kraja raspusta, to sam vam obećao i to ću da ispunim, to što sam malo. Ok, sad ako uzme TNT, ja ne znam. Ok. Ok, ajmo. What the fuck, what, no. Ajmo vamo. Ne, ok. Ok. Da li se skonto što mislite? Da se iđem. Ok, ostaje smo jedino ja i on. Ako go ovog lika nekako uspijem da zeznem, ja evo ne znam. Plus... Da li će pogoditi? Ne, ja sam grip. Time od sword. Ma može, lik na shifta. Ok. Jebala me kapa. Bilo što da stavim. Ok,
Ok, ljudi, uspjeli smo challenge. Oh my god. Koliko nakon 2 sata sam uspio ovaj challenge. Oh my fucking god. Ok, ljudi, to je bilo to što tiče ovog videa. Nadam sam se video. Ako jeste, obavezno ostavite like, share, komentar. Predlažite mi također još challenge komentar. I to je bilo to. Vidimo se u nekom narednom klipu. Poj.